Dobro jutro. Na Beogradskom sajmu u toku je Deči sajam. Zatvara se danas u 19 sati. Na sajmu možete da kupite opremu za bebe, hranu i to po nižim cenama, čak i do 30%, ali i da se upoznate sa nekim novim proizvodima na našem tržištu. Pa tako svoj štand imaju i daj-daj pelene za bebe, prirodne, dakle prirodnog materijala od bambusa, veoma zdrave, koje čak čekaju uskoro da dobiju i onaj eko znak. Sonja Dakić ispred Daj-daj Pelena je sa nama u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. A tu je Anđelka Kotević ispred servisa Halo Beba. Dobro jutro, dobrodošli. Sonja, možemo krenemo kako ste došli do ideje da napravite ove prirodne pelene koje su i u inostranstvu zaista koriste, a kod nas, evo, vi ste jedini proizvođači koji ste došli na ideju da napravite zdrave pelene. Jeste, evo, mi radimo već dve godine, a ovo je drugi put da smo na Dečijem sajmu i ono što je lepo, kažem, za te dve godine danas već dolaze ljudi kod nas i pitaju, to su te bambus pelene, i oni već dolaze sa, kažem, nekom idejom, pošto mi dve godine radimo na edukaciji, na saradnje sa raznim službama po Srbiji koje rade sa mamama i sa bebama. Ja sam lično došla na ideju, znači, sa mojom kumom kada sam dobila devojčicu pre 4 godine. Dobila sam na poklon platnene pelene i moja prva pomisao je bila što bi ja u 21. veku prala pelene, što je sa to? Međutim, druga misao je bila zašto da ne. Znači, onda pošla sam od te logike da kao što za sebe kupujem pamučni veš i biram šta ću da kupim i gledam sirovinski sastavi, da to što, da kažem, nosimo ceo dan ipak bude nešto što nam je prijatno, tako mi je bilo logično da i za svoju bebu izaberem nešto slično. I to je, da kažem, zaista prvi i osnovni razlog. Znači, moja devojčica nosila pelene godinu i po dana, nikakvih problema nikada nismo imali. I danas, kad pogledam unazad, da kažem, taj period, ja sam veoma srećna i zadovoljna što sam taj izbor napravila za nju. Sada imam drugu bebu, imam sina koji je u puni godinu dana za 2 dana i on je nasledio sestrine pelene i nosit će ih još, da kažem, neki period. I to je, da kažem, meni potpuno jedna prirodna odluka bila. Znači, prvo, da kažem, zbog zdravlja deteta, drugo, opet što, da kažem, većina roditelja kod nas ne zna taj aspekt od ekologije, znači zaštitne životne sredine. Svaka beba nam ostavi 1 tonu pelena. Znači, to je jedna ovako, da kažem, velika količina koja jako dugo stoji, znači, i na deponijama. Po nekoj statistici koju smo ja našla kod nas, to je druga količina, znači, ako gledamo bioneraz. Koji imamo. Meni je to bilo jedan od razloga zašto bi ih koristila uopšte. E sad, koliko je potrebno za bebu ovih platnenih pelena? Ima više modela. Eto, da si imaju modele i prosto koliko brojčano je potrebno? Ima više modela. Znači, imate jedan, da kažemo, obična bambusica kako je mi zovemo, preko kojih se nose zaštitne gaćice. Znači, ima ovaj model koji smo u saradnji sa mamama, baš koji su kupovali naše pelene, pa su nam, da kažem, sugerisali šta bi njima bilo zgodnije. Napravili smo ove godine taj model koji već ima taj zaštitni sloj, tako da ona zaista ista kao jednokratna. Znači, što se tiče povijanja i održavanja, da kažem, potpuno je, nema ništa više vremena da zahteva. Kako se održavaju? Peru se mašinski, znači 40 do 60 stepeni. Mogu da se suše mašinski koji ima mašinu za sušenje veša, ne moraju da se peglaju, što je olakšavajuća okolnost za današnje mame. I peru se sa minimumom deterđenta, bez omekšivača, bez izbiljevača. Znači, ono što je bitno za naše pelenice, pošto su napravljene od bambusa, da se što manje hemijski tretiraju, znači da se ta prirodna svojstva bambusa koji antibakterijski sačuvaju. I to znaju ljudi, recimo, koji su napolju dosta putovali, napolju od bambusa imate donje veš, posteljinu, peškire, znači ono što dolazi u direktan kontakt sa kožom, zaista treba da bude taj neki prirodan materijal koji ipak čuva, posebno kad je beba u pitanju koja je zaista najosjetljivija na rođenju, da kažem, pa negde stiče svoj imunitet sa godinama. Dakle, sam materijal je antibakterijski, tako da nije potrebno otkuvavanje, pretpostavljam da se mnoge mame pitaju pa kako na 60 stepeni. One mogu da se otkuvavaju, znači njima ništa ne smeta visoka temperatura, prosto se samo malo smanje pri prvom pranju, ali nema potrebe, znači na 60 stepeni sve što treba, da kažem, od bakterija se ukloni i prosto, znači, u njima ne može doći ni do pregrevanja, ni do razvoja, znači, nekih infekcija, znači, prosto je materijal takav da čuva prirodna svojstva kože. E sad, koliko je bebi potrebno pelena od rođenja, pa do te, eto, neke druge godine? Ukupno je potrebno oko 20-ak pelena, znači, broj pelena zavisi koliko se često peru. Perete ih 2 do 3 dana, znači, eto, i ono što je olakšavajuće, kažem, što jednom kad kupite tih 20 pelena, više nikada ne odete u prodavnicu da kupite pelena, što je, da kažem, u današnje vreme sa ovakvim cenama zaista opet bitna stavka i što ih, eto, sledeće dete nasleđuje. Znači, vi za sledeće dete dobijate faktički pelene potpuno besplatno, samo ih održavate, što je opet, da kažem, i možete ih posle opet proslediti. Znači, one su napravljene za višegodišnje upotrebu uz pravilno održavanje. Anđelka, koji to sve problemi mogu da nastanu kod beba u korišćenju ovih pelena koje se ne razgrađuju i koje nam prave tolike probleme i koliko je važno da mislimo o tim prirodnim i korisnim materijalima? Ono što je naš cilj, to je
zaista zdravlje beba i dece. I taj cilj je naša, da kažem, vodilja. Na tom putu smo, na sreću, našli i ove pelene koje su od prirodnih materijala, jer je bilo saveta koje smo morali da dajemo, naročito mi iz Halo Bebe i ljudi koji se na terenu susretnu sa ojedima raznih vrsta i težina, a u stvari tada je ova jednokratna pelena praktično nije poželjna da se koristi. Onda je moralo da se daje savet da uzmu ove pelene, tetra pelene, kako bi prevazišli taj period ojeda. Smatra se, neka statistika kaže da negde 30% beba ima ojed od jednokratnih pelena i to je baš neposredan uticaj tog podzagrevanja ili pregrevanja ispod ove pelene za jednokratnu upotrebu, a u toku nošenja pelena nijedna beba nije prošla bez osipa i tog takozvanog pelenskog osipa baš. Ono što je značajno, što recimo mi prosto se susrećemo sa tim problemom za zdravlje beba, jeste kad se desi sada, kao što je u našoj zemlji, pa prilično je onemogućeno kupovina pelena onoliko koliko je potrebno, onda roditelji još duže drže bebu u tim pelenama jednokratnim, tim je što nikako nije dobro. Infekcija, ne samo znači osip i taj znak pregrevanja ispod kože, odnosno alergijska reakcija na sve one sastave iz jednokratnih pelena koje drže bebu suvom, one postaju sad više nisu korisne, nego naprotiv štetne, ali duže zadržavanje pelena sa mokraćom ili još i sa stolicom omogućuje infekciju urinarnog trakta. Tako da i to se može desiti i dešava se. I zato su ove pelene od prirodnih materijala jako važne i dobre za korišćenje baš ovo, kao što je rekla naša saradnica iz Daj pelena, jako važno da se koriste i da roditelji znaju prednosti pelena od prirodnih materijala. Ove su još i lepo napravljene i onako su baš simpatične. Ne moraju tetra pelena da se koriste, nego baš mogu ove koje liče, čak su i lepše od jednokratnih ovih pelena. Ono što je mene obradovalo kad sam videla da ima i kod nas proizvodnja, to je zato što sam baš bila malo ljubomorna na naše komšije. Oni već duži niz godina imaju i proizvode sami, imaju puno uputstava kako koristiti i puno edukacija roditelja zašto je važno koristiti ove pelene gde koža diše. Ponekad ja volim da kažem, u ovim pelenama guza kaže glavi kad je mokra i kad treba da prestane, kad može da koristi i nošu i kad mogu da se izbace pelene iz upotrebe. Neka statistika kaže da negdje oko pola godine pre izbace bebe koje koriste ove pelene sa prirodnim materijalima, jer je to je zbog upijajuće moći. Da, ravno. I ono što koža kaže i da signal, jednostavno to su sve signali koje se uče i onda na kraju evo i još jedna prednost. Ove prednosti za našu okolinu i koliko je važno da je sačuvamo, jer nam ona vraća sve ono što mi njoj uzmemo. To već ne bi ni da govorim, jer se smatra da je 500 godina vreme razgradnje ovih pelena za jednokratnu upotrebu, a kažu da jedna beba poseče negdje oko 5 velikih stabala koristeći ove pelene za jednokratnu upotrebu. E sad, ne znam koliko će to biti zgodno za naše mame, jer ove pelene su za jednokratnu stvarno praktičnije možda, praktičnije. Ali svaka mama ipak u centru svog razmišljanja ima zdravlje bebe i kad je mami to najvažnije, ona će sigurno da se
kad ima informaciju da se odluči za ono što je zdravije za bebu. Za koliko često menjati ove pelene u odnosu na ove jednokratne? Uvek se menjaju na 3 sata, to je taj neki, naravno ako se beba ukaki, treba je presvući odmah. Tu ima i dodataka koji mogu da se stave između guze bebe i pelene, tako da može to da posluži kao prepreka da se ne isprljaju kompletno, onako da bi morala da se iskupi, odnosno peru na 60 stepeni. Sonja, vas je podržala i opština Vračar, takođe projekat je u toku da se podeli 5000 pelena za porodilišta. Opština Vračar je već drugu godinu deli naše pelene u svojim paketićima, znači svim novorođenim Vračarcima oni dobiju po jednu pelenu. Sa fondom imamo potpisan ugovor, znači mi se nadamo da ćemo ga realizovati do kraja ove godine, da tako i obeležimo, zaokružimo ovu godinu beba, da kažem, da se 5000 pelena podeli po porodilištima u Srbiji. Znači da svaka mama koja se porodi, eto, da, dobije po jednu pelenu sa uputstvom, sa objašnjenjem zašto i kako, jer po nekoj računici, znači jedna ova pelena vam menja oko 200-250 jednokratnih pelena. Znači čak i, kažem, nekada mame nisu sigurne da li će to da im odgovara, pa kombinuju, čak i to znači. Znači mogu da kupe par komada i da probaju da vide kako, znači pa vremenom, tako sam ja sa svojim ćerkom, vremenom prosto kad sam shvatila da to nije ništa komplikovano, ništa strašno, ništa teško, ne zahtjeva neko ekstra vreme zaista, prosto pređu lagano na njih, da kažem, tako da svako napravi neki svoj ritem, da kažem, tu nema jednog univerzalnog pravila kako i šta, znači prosto se majke, to je jedna prirodna stvar, da kažem, kao što za nas biramo, znači neke stvari kao zato što nam odgovaraju, moramo uzeti u obzir da u pelenama beba provede danas u proseku 2 do 3 godine, 24 sata dnevno. Zašto mi ne nosimo, znači, plastičan donji veš koji bacamo svako veče, ako nam je tako konfornije? Samo misliti o to. Da. Anđelka, servis Halo Beba funkcioniše. Naravno, mame se javljaju. Koje su to neka najčešća pitanja? Meni je bilo noćas interesantno, pošto sam pozvala koleginicu da vidim kako ide u toku noći i kaže mi koleginica, jedna mama se javila i rekla je ili je nas mnogo ili je vas malo. A naravno, koleginica je rekla jedna i druga je istina. Naravno, servis Halo Beba već, da kažem, 11. godinu traje. Mi smo negdje 3. 4. juna prešli milioniti poziv. A o savetima već milion smo prošli još prošle godine. Sad to su neke ovako ove cifre koje ja volim da pomenem zato što se malo hvalim onda. Naravno, inače, korisni ste. Da, ono što je dobro to je da smo sada sa ovom novom centralom i navežbavanjem, jer 36 sestara treba navežbati kako se to sve, te nove tehnologije koriste, već smo prešli na slanje e-mailom otpusta mama i beba ka domovima zdravlja, što je mogućnost greške, da li, tako reći, ne postoji, a i naravno otpusti brže stižu do patronažnih sestara. To je sve u okviru onog što bolje za mame i bebe. A naravno, što se javljanja tiče i poziva od strane roditelja, to je i dalje neprekidno, 24 sata. Da, možemo još jedan broj da pomenemo. Da, da, novi broj je 011. To svi iz unutrašnjosti opominju, jer mi samo kažemo onaj beogradski. Znači, 011-715-8444. 715-8444, jeste. Jedan jedini broj, da. Sad je lakše, nema više pisanja peške, nego kad se jednom roditelj javi, onda svaki puta sa tog telefona mi imamo već otvoren dosije za svaku bebu. To su neke olakšavajuće okolnosti, ali te olakšavajuće treba da donesu koristi za roditelje, a to će tek biti u budućnosti. Hvala vam puno što ste bile ovog jutra sa nama, što smo podelili sa svima ovu lepu i korisnu priču. Vi mislite o daj-daj pelenama, o platnenim, zdravim pelenama, dakle ekonomično, zdravo za vašu bebu i posetite Dečiji sajam danas do 19 sati gde ćete naći još informacija. Kad ih pipnete, one vas odmah kupe i tu uopšte ne mora da se mnogo razmišlja, ima više veličina, a lepota jedna. I onda baš se i vidi koliko su one zapravo sigurno prijatne bebama. Tako je. Hvala vam još jednom. Hvala. Anđelka Kotević ispred servisa Halo Beba i Sonja Dakić, pelene Daj Daj, bile su naše gošće. A u zaseoku